Dobrodošli ljudi u novi vlog kod vašeg zlatnog brata. Tu sam sa mojim bratom. Ćao. I danas radimo random vlog. Stevanov prvi trening. Znači kao što ste primetili u drugim videima, to Stevan je malo puniji i kritikovali ste ga to u komentarima, iako mi to već znamo, pa smo zato odlučili da odradimo jedan trening, jel tako Stevane? Dobro, a? Pa šta ispada kao da sam te ja prisilio na to? Pa jesam. Dobro, znači Stevan stvarno neće da trenira. Pored treninga imamo jako zanimljivo obaveštenje, posle trčanja ćemo vam reći to. Sad idemo prvo da trčimo, ostanite obavezno da čujete o čemu se radi. Em što je 35 stepeni, em što Stevan, šta je rekao, možda trči 50 metara. Uslovi su totalno odlični za trening, tačnije uopšte nisu dobri. Ništa, krećemo sa trčanjem, idemo tamo prema Simiju. Ko je iz Novog Sada razumeće, ajmo. Ja trčim uz tebe. Nego mi je teško da pričam i trčim. Posle ovoga imaš puno vežbi, to znaš. Da. A ovo sunce poprilično ubija, znači Stevan se i više znoji, mislim i ja. I brže se umorio, pretpostavljam. Ajde! Ne smiješ da staneš, moraš da hodaš pomalo. A sad me i ovdje boli. Jer srce brže kuca i ne smiješ da staneš, onda možeš da dobiješ srčku. A ovdje me boli. To znači da radiš trening, to je dobro. Kad budeš u 5. razredu trebao da trčiš, brate, cross i ostalo, ćeš biti posljednji. Otko sad. Mada kad se trkam sa svojim drugarima ko će prije stići na terenu, ja sam treći. Ja bih možda mogla da trčim do onog velikog drveta tamo što se vidi. Pokažem ljudima. Ne vidi se. Tamo. Nema veze. Ako bih trčao do njega, kad bih stigao možda bi se on svestio. Taman tako i treba za trening. Kreni. Aj, moram ja da krenem, on neće. Šta? Sad ne boli isto ovo, samo sa druge strane. To je dobro, to je super. Dobro. Šta? Što me boli. To je ekstra. Nemoj tako konj da udaraš kopitima, normalno. Trči. Ti si preminuo? Da. Dobro, ajde, nećemo onda više trčati. Evo nas, ušli smo kući, Steva je malo odmoren, znači crko je. Nisam teo malo pre da vam ga snijem, nije mu bilo dobro. Najverovatnije je to zbog sunca. Nije mu baš prijalo, ali bože moj, vidjet ćemo da li ćemo ovaj trening, da li će mu prijati. Inače, ovo je već 3. dan daily uploada, znači jel moguće, Goldenito radi daily upload. Tokom škole sam radio jednom nedeljno video, sad radim daily, ne verujem brate. Ako uspijem nedelju dana daily, ja sam kraljena, tako da subscribeujte se, napišete hashtag zlatni brat. Pozdravim vas u sljedećem klipu. Na prošlom videu su nam isključili komentare, YouTube je isključio iz nekog razloga, tako da ne mogu da vas pozdravim, ali nadam se da ću sad moći u sljedećem da vas pozdravim, znači iz ovog videa. Nego, nešto bitno sam hteo da vam kažem zajedno sa Stevanom. Ta bitna stvar jeste... Stevan je otvorio kanal. Sadržaj kanala jeste gaming, znači snimat će GTA, neki PUBG, Fortnite, neku igricu, nešto između toga. Znači bit će uglavnom Android gameplayevi, to jest na telefonu, ali u svakom slučaju igraće najbolje igre, znači igraće i Ark. Kanal se zove Game on Steve, prvi link je u opisu ili ukucajte Game on Steve. Ostavite podršku, naravno kao što podržavate moj kanal, jer on je naravno moj brat. Najjači smo, idemo na 1.000.000 sabova zajedno. Da krenemo mi više s tim treningom, daj šta pričam ja više, šta ćemo prvo? Ja se ne vidim, ali nije ni bitno. Ja ću ovdje i pravo radimo. Idemo dole sklekovi. 3, 4 sad, lov. Brate, nemamo mjesta ovdje. Ajde. Da vidi ljudi kako i ti radiš, ajde. Neću. Ja sam radio koliko toliko pravilno i Stevan baš i nije mogao. Ne blamiraj se, ovo ti kažem iskreno, znači prekini u jednom momentu. Stevan iz nekog razloga ne želi da vidite kako radi, ali radi na kolenima, znači to su oni početnički. Nismo puno radili, sad ni Goldenito ne može nešto puno, ali sljedeće leto će biti ekstra, znači sljedeće leto, rasturamo. Vidimo ovo što bleji. Bilo u kadru. Dobro, zanimljivost je da ja volim ovako da sedim, ja fazon ovako sedim. Ili noge ovako nešto, znači jednostavno mi je zanimljivo da tako sedim i zapravo mi prija. Sad napišite u komentarima je li to normalno ili sam samo ja retardiran. Ajde dalje radimo sad plank.
4 sata. Pa ne radi se tako plank, Stevane. Pa radi. Ne radi se tako plank. Vidi gdje je tebi guzica skroz gore, pa trebaš ovako kao ja. Ispraviš kičmu, guzica gore. Stevane, pa to nije nikakva vežba, šta ti radiš? Ali klize mi. Stevan lud. Ali klize mi ove noge, pa ne mogu plank. Tako? Pa lako je ovo raditi. Trebaš ovako da se spustiš, noge ovako. Ali klizi mi od čarapa. Šta ti klizi? Pa i ja sam u čarapama. Da, oznojio se, noge su mu se oznojile, čovječe, dok smo trčali. Šta ćemo sljedeće? Šta smo još radili, čovječe? Ajde, trbušnjaci. Ali ja ne mogu dok mi ne držiš. Eto, ni to ne može. On ni jednu vežbu ne može. Ajde, kreni da radiš. Ne mogu. Stomak, da, pio sam nešto. Ajde. Sad ti, ajde. U stvari moram da ti držim noge što sam ustao. Uradiš 10-15, nebitno koliko, znači sad ne mogu ni ja puno. Ovo nam stvarno nije trebalo. Bolje bi odradili trening da nismo trčali po ovom suncu. Znači mene je iscrpilo više to sunce nego što smo to malo trčali. No dobro. Noge skupi. Probaj da ih prekrstiš, možda ti bude lakše. Pa ne mogu. I nemoj kolena da Šta? drži ih pravo. Ajmo Steva pumpa. Ale, koliko je ovo? 7, 8, koliko? Znaš kako Jel boli stomak? Ajde. Drži noge lepo, vidim, ne mogu da mu kontrolišem noge, pomeraju se. Pa ne to, nego si mi baš čabrastom. Stega, pa moram da stegnem kad njemu noge ovako odu gore, znači on ne može sam da radi, čoveče. Šta ćemo dalje, jesi crko sad već malo iskreno? Nisi. Sljedeća vežba je špaga, ajde. Kako su? Zajebam se, čuj mi špagu da uradimo, pa ode nam da ne kažem, ajde. Ja ću raditi. Ne. Da, baš to ode, što sam krenuo da kažem. Sljedeće što radimo jeste, čekaj, kako zove, legs lower, da. To ti je ono da digneš noge ovako skroz gore, to ti je za trbušnjake, znači. I ne spustiš ih dole, ne spustiš na pod, Nego što? Mnogo je tvrda podloga, nažuljio sam se maksimalno, treba nam ono za trening, nemamo. Spustiš ih do pola i onda ih vratiš da bi ti bila teža vežba. I malo uvučeš stomak. Ne znam šta s rukama te brate da ih držim, nema veze, držat ćemo ih samo pored. Pa verovatno ovdje. Da ne budem žuljio neće biti. Ne, možda. Otkud znam, radimo sve nepravilno, sad će nas skejtovati ovi, kako se zoni zove, workout guru, lol. Ajmo, 3-4 sad. I ne spustiš skroz do dole. Ovako, jel vidiš kako ja radim? Pa to nije baš... Polako spuštaš, ne skroz do dole, da bi ti bilo lakše. Nešto te jede neka muva. Ajde. Sve za trbušnjake, ajmo. Stelo, ti i ja smo baš blizu trbušnjaka. I meni je teško ova vežba, nisam mislio da će mi biti ovako teško. Ne, to nije problem. Jao, kako boli. Šta boli, šta ti tačno boli? Stomak. To je dobro. A ja, šta si ti radio? Ti si ovako noge i onda ovako. Pa moraš da ih... Nisam to. Ti si tako radio tebe. Ne veze, umorili smo se, bitno da mi radimo daily upload, to je najbitnija stvar ako ćemo iskreno. Daily upload svaki dan klip, premorimo se dok editujemo, više nego što smo sad. Dobro, ajmo šta ćemo dalje, da se setim neke vežbe. Vežba, što si ti rekao da stavimo ruke iza. Stavimo ruke iza i noge ovako. To se zove nešto Chris, nemam pojma. To ćemo sad probati. Inače ovdje snimamo zvuk, mislim da ne smijemo da dodirnemo dno ovako, gledaj. Ajde, 3, 4 sad. A vidi kako ja radim. Noge ispružene, pa to ti nije vežba što ti radiš. Pa ne mogu. Noge ispružene moraju biti, Pa bre. ne mogu više da ih ispružim. Vidiš kako ja radim. Vidim, ali ne mogu duže da ih ispružim. Pa nije fora, mogu ja tako. Šta ti ovako? Ja s njim ne mogu. Aj radi, da vidim kako radi. Ništa ljudi, to je bilo to onda za ovaj klip. Aj ustani, molim te, nećemo više da se blamiramo. Subscribe-ite se na moj kanal, posjetite Stevanov kanal, lajkite ovaj klip, napišite šta da radimo od videa, ovako napišite u komentarima. Da nastavimo daily upload, znači treba i sutra da izađe klip. To je bilo to, vidimo se u nekom narednom videu, a od sljedećeg videa Zlatni brat vas ljubi u vrat. Vidimo se, ćao! Most of the time when these people be talking, I don't even hear them.
They talk, but I do not hear shit when I'm near them. I swear to God that I came up. Same stuff, never changed up. Taking shots, get your aim up. Wanna play, get your game up. And I see you hating, so you know I gotta add.